Natalija, nijedan projekat ne može da prođe bez tebe. Veoma si vredna i aktivna. Jesam, vidiš. Kako ti se sve ovo danas dopada? Super. Šta ćete raditi danas ovdje? Pa danas ćemo se kao igrati, to će biti kao pravo igralište. Igrat ćemo se, ja sam u poljoprivrednoj apoteci, bit će i babysitterka. Šta je konkretno tvoj zadatak, šta ćeš ti raditi? A ja radim u poljoprivrednoj apoteci. I šta se tu dešava? Pa mi tu prodajemo lekove za životinje. Aha. Kako si se ti upoznala sa tim lekovima? Da li ćeš znati da pronađeš pravi lek kad neko... Nama je rekla učiteljica da mi napišem koji je lek i zašto služi, pa ću se, pa znam da se. Koliko je to tebi interesantno, s obzirom da ja znam da tebe muzika jako zanima, a ovakve aktivnosti, da li ti ovo interesantno? Pa interesantno je, pošto ima dosta naših drugara, igramo se zajedno svi. Evo vidimo da će danas ovdje i da se mere razni napici, zdravi napici. Šta ti konkretno voliš da piješ najčešće? Pa normalno domaće sokove. Domaće? Coca-Colu? To je gazirano piće. Je li to dobro piće? Zbog čega nije? Pa ima dosta, kako da kažem, ima dosta šećera i nekih štetnih substancija. Jeste. Tako su ti rekli. A ove mere, količine, kako ti to ide? Kako ti ide merenje? Pa dobro, ja znam da merim. Naučila si to? Kada i ko te naučio? Pa moj tata, pošto radi i zna on da meri i da pravi stvari, pa me on nauči. Šta najčešće meriš? Šta najčešće meriš? Da. Pa, ne znam, stolice ili tako nešto, da se malo zabavim onako. Aha, eno, bila si i na onom projektu, jel tako, tri put meri jednom sjeci, vidjeli smo te i tamo, tako, učestvovala si u tome i tamo je potrebno znanje u merenju. Jeste. Kako ti se to sve dopalo i kada uporediš ovaj i onaj projekat, šta ti je zanimljivije i lepše? Ovaj i onaj tamo. Da. Pa možda malo ovo, pošto se mi više igramo sa stvarima i dakle pravimo kao da je pravo prodavati. Da, da, da. Šta ćete još napraviti u okviru ove radionice? Pa ne znam, vidjet ćemo. Evo vidjeli smo da si ponijela neku kesu, šta si nalazi u toj kesu? Pa mikser za poslastičarnicu. Aha, hoćeš li i tu umješati svoje prste? Pa ne znam, neću. Dobro, hvala ti puno i želim ti da se lepo provedeš i da dosta naučiš danas ovdje. Hvala. Zdravo, Milice. Dobar dan. I danas si ovdje i imaš opet neku uniformu. Danas si domaćica, jel? Da, pravim domaće napitke. A kvi su to napici? Šta to sve pravi? Pa pravim limunadu, sok od pomoranđe, sok od, mislim da će biti od višnje, od maline. Da li po prvi put praviš sve to ili si već to sve pravila? Imaš li iskustvo u tome? Pa, kući sam dosta puta pravila sa mamom, babom i tako. Kako to izgleda kada praviš sa mamom sokiće? Šta ti ona pokazuje? Si je pitala nešto ti nejasno? Pa sve mi je jasno. Aha. Kako se cedi limun. Da, da. Sve. Kako sve napraviti mi dobar sok? Šta je potrebno sve za dobar sok? Pa limun, pomoranđa. Ide li šećer? Da. Koliko? Pa, ne bi trebalo mnogo jer je zdravije bez šećera. Aha, i kako ti izmeriš to malo šećera koji staviš? Pa kašćica od prilike. Aha, i imaju li neke mere, postoje li grami ili nešto slično? Kako sve to merite? Ili pa, sve ide od oka? Pa tako od oka. Od oka, tako, ali ti si sigurna od prilike koliko ide? Da. I šta je... Može i med da se stavi. I med? Je li bolje med nego šećer? Pa malo je bolje med. Zbog čega? Zato što je med zdraviji. Aha, jel ti voliš inače med? Volim med. Koliko ga koristiš? Jel možda svaki put, svaki pa dan koristiš ili ne baš tako često? Pa ne baš često. Aha. Šta ćete još danas ovdje sve da radite? Evo vidimo razne flaše. Pa ima panfimerija, pa imamo apoteku, ima dosta. Jel možeš ti da izađeš malo iz tvoje kuhinice i da posjetiš sve te druge, ja mislim da mogu. Radnje, tako. Čuli smo da ima i apoteka tvoja drugarica Natalija. Da, da, da. Hoćeš li otići? Ona je poljoprivredna apoteka. Da.